Hold Garice. Videla sam onog tvog. Evo me, sedim ispred njega. Ne brini se, nema šanse da me prepozna. Znaš na šta ličim. Sve za tebe, drugarice. Sve. S neke dve, drugarice. Dve. Evo i treća. Evo je sedam, sedam. U obrazu se poljubili. Malo mi je prisna sa ovom jednom. Kao da su dve drugarice, znači tri. Znači, ova je najrođaka. Jel ima sestra? Nema. Nema! Drugarice. Evo, drugarice, raskomadat ću ih mjesto tebe. Evo sad pokazuju šta su kupile. E, jadnice, kad smo mi bili u tom fazonu. Klasika. Na pare ga vade, drugarice, na pare. Na pare su se zalepile, majku im jebem. Evo, pogledala me, drugarice, malo me pogledala sada, ispod okala jedna. Misliš da sam očigledna. Imam neku kapu crnu, obukla sam džak od mame. Da, da, da. Znači, bez grudnjaka sam, drugarice, nema šanse da viko prepozna. Da, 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 bez šminke, sva sam se, znaš na šta liči, drugarice, ali sve za tebe, ništa se ne brini, drugarice, sve ti u detalje prenosim. Ova jedna ima, daš onu haljinu što sam ja htjela, e, kako bi ju sad skinula tu haljinu, očinu je stoji. Ova jedna ima, ovaj, ima Chanelov, onaj kajš, zatim ima, čekaj, koje su to helanke, ne mogu tačno sad da procenim iz ove perspektive. Ova jedna ima one, znaš ne kao, onaj rad, onaj koža, ona, onaj rad što smo ja i ti htjela. Znaš ono što smo htjela, pa smo mi, da, to. Jedna ima te sa onim bombicama, znaš ono rad neki jeste. Ova jedna ima beli šorc, čini mi se Terenovin. Dobro, dobro, tamo ima sniženja. Ima atlet običnu majicu, isfenirana je onako paž, onaj veliki. Zatim one naoče, znaš one gučijeve, one brud, dobro, drugarice, izvinja, oprosti mi, znaš da se razumijem u marke. E, a on u onoj majici što si mu ti kupila, znaš sjednika, molim te, bednik, pička mu materina. Ja sam tebi od uvijek govorila, drugarice, da on nije za tebe, da je on jedan muvator, jedan splek karoš. Da, splek karoš. Jeste, ide petlja, jebate, muva sve što ide na dve noge, ima si se sramota, drugarice, sramota što si ti sebi dozvolila. Pogledaj ga samo na što liči, kezi se s tim zubima, kukuruzi, majku li mu ja jebem. Došao onim pantalonama, znaš onim divnim, onim što smo ti kupila. Jeste, u tome je došao, jeste, one naočare, znaš one. Da, što se kupili u Veneciji kad ste bili, jeste, frizorica onako, znaš, ono pristojno, ono, zalizano, to. Tu kao glumi neki nivo plaće, gleda na sat, dva telefona, majku mu, ja bezobrazno, džubre, jedno smrdljivo. Drugarice, rekla sam ti da te ne zaslužujem. Sad moram da se sklonim sa lice mjesta, pošto su krenuli, drugarice, krenuli su, prijem, krenuli su. Sa ovom jednom mi malo prisni, moram da ti priznam. Nikako mi ne ide uz njega. A sve tako pa drugaricama sve, znaš, onako njih dve sele, onako ispred njih, a ona sela pored njega. Sad se slikaju. Slikaju se, sestro. Samo ne znam na koju će mrežu to da objavi kad smo aktivne na svim. Jeste, drugarice, na Viber će 100% da stavi. Drugarice, reci mu, sad mu pošalji poruku gde je da ja vidim tu reakciju. Da, pošalji mu. Ja ću ti tačno... Evo, dobio je poruku tvoju. Vidi džubreta. Znaš kako je diskretno spustio telefon da se ne vidi, pa tako ti odgovara. Drugarice, nemoj mi sada slati screenshotove. Znači, to se čuju. Tačno sam dva stola od njih. Moram malo tišno pričam, da, ne ču. Šta ti je rekao? Drugarice, moram da prekinem, pošto ću mu sada glavu otkinuti. Slušaj ti, bre, džubre, lažljivo. Da, ti. Znaš ti ko sam ja, bre? Znaš ti ko sam ja, seljačina jedna? Me nisi prepoznao, a? Ja me nisi prepoznao, pička ti materina, ti ćeš moju drugaricu da varaš. Od početka sam te mrzela, pička ti materina.